ledna. Evo, ledna. Ja sam letam. Da si lep. I evo ga moj kum. Jedan jedini, evo, spremamo teretanu. Spremamo se za masovne treninge jer idemo, ja i Milosava, na Sejšele. Let's go! Milosava, biš vi na Sejšele? Sad bi ti nešto rekla, ali ne mogu za javnost. Evo vidite u Ali Palati. ti nešto ne sam. Šta ću tek sada da vam radim? Ja, evo ga, kum moj. Vreme gdje je radio moj kum džus. To je realno. Bumbar tajkun. To je taj Lajšić. Sutra će biti gotova teretanica. Tako da, konačno krećemo sa novim radnim pobjedama. Yeah.